u vašoj rukama je saksofon. Jeste. On često pobuđuje ovako jako burne emocije, divan instrument. Jeste. Ove večeri u malo drugačijem aranžmanu, u klasičnoj muzici, saksofon, vidit ćemo kako će publika reagovati. Uglavnom, je iznenađena, očekuju džez, ali ovaj put će biti nešto sasvim drugačije. Ono što obično pitamo, da li ste vi možda prvi put u Pirotu? Da, ja sam prvi put. Eto, imao sam, da kažem, neke lepe savete od prijatelja koji su ovde nastupali, pa sam rešio zašto da ne. Kako vam se dopada naš grad na prvi pogled? Pa nisam imao mnogo vremena, bukvalno pre par sati sam došao, sad je odmah koncert. Nakon koncerta nadam se da ću imati malo više vremena da upoznam i specijalitete ovde u Pirotu kod vas, a i ako budemo imali vremena malo da prošetamo.